Sada kada smo prošli ove, da kažemo, merne trake i kapacitivne senzore za merenje promene rastojanja, sledeća stavka koju bi trebalo da pređemo, to je primjer i primene kapacitivnih i rezistivnih senzora. Pa sad, jedan od primjera koji nije baš iz biomedicinskog inženjerstva, ali nam je svima jako, jako blizak, jeste ekran osetljiv na dodir. Svi imamo, ili skoro svi, da tako kažem, mobilne telefone i već neko vreme je to standard da se proizvode mobilni telefoni i osetljivi na dodir. Međutim, ove koje mi imamo su kapacitivni. Nekada su se proizvodili rezistivni ekrani osetljivi na dodir, koji su radili na principu mehaničkog prekidača usled dodira sa ekranom ostvarivao se kontakt provodnika. Sad, neko od vas se možda seća toga ili ne seća, neko ima priliku da koristi takve uređaje, neko nije, ali kod tih uređaja, na primjer, kada vidite da nešto neće ekran da radi, ono što je sigurno bilo validno da uradite, to je da pritisnete jače, pošto kod tih rezistivnih ekrana je to vredelo, imalo je svoju svrhu, kod kapacitivnih ekrana to nije tako. Rezistivna metoda, znači ta promena otpornosti koja se koristila za detekciju kontakta i dodira, nije široko rasprostranjena, pošto ona naravno ima svoje mane. Ono što je interesantno, to je da se ekran sastoji iz dva providna sloja koji su napravljeni od providnih materijala i onda ako postoji pritisak negde na nekom sloju, ostvaruje se kontakt i ako dovedemo napajanje u jednom od slojeva, onda možemo dolazi do transformacije kola uz razdelnik napona. Razdelnik napona ste do sad koristili za merenje nepoznate otpornosti. Ovde nam takođe pomaže da kada izmerimo koja je promena nastala, možemo da zaključimo gde se desio kontakt. To napajanje ide unakrsno, prvo se dovodi u pravcu ordinate, potom u pravcu apsise, nazovimo ih x i y koordinatima mesta dodira i pošto se dva puta vodi to napajanje, dva puta merenje, onda možete vrlo jednostavno da otkrijete na kom mestu je došlo do kontakta. E sad, ovde je data jednostavna konstrukcija ekrana sa četiri otpornika, pošto se ovo je šema koja se vrlo često koristi da se objasni kako to izgleda. I sad zamislite, kada ovde nema tačke, naravno nema kontakta, kada ima tačke, kontakt postoji. Da postoje ove rezistivne mreže negde ispod vašeg ekrana i naravno pretpostavljate da taj ekran je osetljiv zato što ako iskrivite tu mrežu, onda će uvek biti kontakt na nekom mestu i tako dalje. Ili ga nikad, ili ga nećete moći jednostavno ostvariti, neće ga biti. U svakom slučaju, kada postoji kontakt, onda možemo da izmerimo različite stvari. Ono što treba da primetite gde je GND, je li tako? To je x minus. I gde se nalazi VCC, odnosno napajanje, kako se dovodi na ove kontakte. Napajanje se dovodi u tačku y plus preko otpornika, a uzemljenje napajanja se dovodi u tačku x minus. Otpornost otpornika koji je vezan sa VCC preko y nula je obično par stotina ohma i znatno bude veći od ostalih otpornosti u kolu. Kada nema kontakta, znači to je ova situacija da nisu ovaj gornji i ovaj donja mreža, da tako kažemo, naponski razdelnici spojeni. Y plus je povezano na tačku y minus direktno, je li tako? A kada ima kontakta, y plus je povezana sa uzemljenjem GND, znači struja će tu da proći i ove dve grane, da kažemo, vise. Tako da vi imate jedan naponski razdelnik, ako postoji kontakt, jel tako, onda kolo transformišete kao ovo, a drugi naponski razdelnik ako ne postoji kontakt. I na osnovu merenja u ove dve situacije vi možete da otkrijete na kom mestu je došlo do kontakta i da dobijete detekciju dodira, odnosno mesta pritiska na rezistivni ekran. I ovde je data negde ideja kako izgledaju ti x plus, x minus, y plus i y minus, providni slojevi sa ovim kontaktima koji se dovode odmah u direktnu vezi sa staklom. Koordinate, ovi x i y, se određuju dva koraka. Prvo se napajanje dovodi na y plus, uzemljenje na y minus i meri se napon u x plus. Znači, napajanje, uzemljenje i merenje napona. Odnos merenog napona i napona napajanja odgovara odnosu y koordinati i visine ekrana. Potom se napajanje dovodi na x plus, uzemljenje na x minus i na
rekli smo napon se meri na y+, odnos merenog napona i napona napajanja odgovara odnosu x koordinate i širine ekrana. Što znači odnos merenog napona i napona napajanja? Pa vi ste to već radili, to je onaj naponski razdelnik, pa napon koji izmerite na otporniku u naponskom razdelniku. Znači u kakvom je odnosu taj napon sa ukupnim naponom i koji vama zapravo je srazmeran, znači oni tako biraju otpornike, da je srazmeran visini i širini ekrana i onda vi to možete da očitate. Znači šta se dešava? Očitavamo po jednoj osi, jel tako? Kad ima, kad nema kontakta, videli smo šta se razlikuje. Očitavamo po drugoj osi, dobijemo obe koordinate i samim tim smo detektovali mesto dodira. E sad, naravno, osim realizacije sa 4 kontakata, moguće je realizovati detekciju i sa više kontakata. Prednosti sistema su što, recimo što je mana ovih naših kapacitivnih danas, kapacitivnih ekrana kod mobilnih telefona, to je da može da ostvari kontakt sa raznim objektima. Važna je sila. Tako da nije važno da li imate rukavicu ili nemate rukavicu, kakvu olovku ste koristili ili štapić ili bilo koji drugi pomoćni materijal da pritisnete vaš ekran. Može se odrediti pritisak, znači vi možete da napravite razliku između komandi kada imate recimo jedan klik, pa sad ne znam, imate dupli klik, pa jedan duži klik, je li tako? A ovde možete da imate jedan sa većom silom, drugi sa manjom silom i tako dalje. Ta promena sile može biti korisna u nekim raznim aplikacijama koje se prave u Androidu. Na kraju krajeva. Drugo je što je relativno jeftin i potrebne su relativno male snage napajanja. Takođe, on je otporan na vlagu, prašinu, masnoće, znači to otprilike ništa ne smeta ovakvom ekranu. Što mi je jako važno, nekada pričamo samo sa stanovišta mobilnog telefona, ali ako pričamo o nekim industrijskim halama u kojima treba da radi jedan takav, da kažemo, uređaj koji ima ekran osetljiv na dodir, onda je to važno. Što je manji kvalitet sistema, manji je kvalitet slike i moguće su oštećenja površine senzora. Tako da nije pogodno koristiti rezistivni ekran, iako se on pojavio u nekim ranijim verzijama i serijama mobilnih telefona, teško da, ćete ga sad tako jednostavno naći i isprobati. Ono što je sada široko zastupljeno, to je kapacitivni ekran osetljiv na dodir i ono što njega posebno izdvaja jeste što možete više kontakata. Znači, znate kada ono razvučete sliku pa sa dva prsta ili sa tri prsta možete da manipulišete objektima, to ne može da se radi sa rezistivnim ekranom, zato što on meri samo jedan kontakt u jednom trenutku. Ne možete sa više prstiju da dodirujete taj ekran i da on zabeleži gde ste tačno dodirnuli ekran. Kada imate kapacitivni ekran, osetljiv na dodir, vi možete da imate dve osobe sa po 10 prstiju, na primjer, na jednom kompletnom panelu. Nikakav problem. I zato ova metoda je jedna stvar široko rasprostranjena. E sad, što se tiče merenja, pošto kapacitivni ekrani su podjednako zanimljivi, opet tamo smo imali promenu otpornosti, odnosno nije se toliko radilo o promeni otpornosti koliko se radilo o tome da li nekakav kontakt nama dodir može da ostvari kontakt na nekom mestu i da promeni električno kole u kome mi merimo nekakvu otpornost, to jest napon na otporniku, a kapacitivni ekrani imaju više svojih metoda rada. E sad, realizacija njih može biti pomoću površinske kapacitivnosti i projektovane kapacitivnosti. Ova projektovana ima dve metode, ja ne znam tačno kako bi to mogla da prevedem na srpski, nisam našla zvanični prevod, ali ako neko nađe slobodno nek mi javi, self-capacitance i mutual capacitance, valjda zajednička ili sopstvena kapacitivnost, ako je to uopšte dovoljno dobar prevod. Površinska kapacitivnost radi po principu elektrokapacitivne detekcije i kada dođe do dodira prsta sa ekranom, dolazi do promene kapacitivnosti u kolu. I ekran je prekriven provodnim slojem, napajanje se vodi u sva četiri ugla ekrana i onda se formira uniformno elektrostatičko polje. Kada unesete prst u to uniformno elektrostatičko polje, na njemu se pojave nekakvi talasi, ono više ne postoje uniformno, ono postaje heterogeno i ono se promeni s obzirom na to gde ste vi dodirnuli prstom ovo kolo. E sad, šta se meri?
Meri se struje u svakom od uglova ekrana koje nastaje kao rezultat kontakta sa kapacitivnom provodnim prstom, zato što prst je takođe provodni materijal, je li tako? Jedan provodnik je provodni sloj ekrana, drugi je prst, a između se nalazi dielektrik u formi vazduha. Kontroler određuje poziciju dodira i kapacitivnost koja je rezultat kontakta prsta sa ekranom je red do veličine, to čisto da znate, od 0,5 do 20 pikofarada, što su relativno male kapacitivnosti. Sad setite se onog senzora pomera kolika je tamo bila promena kapacitivnosti i koliku promenu pomera je izazvala. Mana sistema je što može doći do greške usled lokacije kontakta jer postoji, recimo, jako je teško obezbediti homogenost provodne veličine, provodne površine. Pa zamislite da taj ekran nema tu homogenu strukturu, onda kada vi stavite prst, on već beleži na nekom drugom mestu da je neko ostvario kontakt. Sad, jedna osobina kapacitivnih ekrana, ste sigurno sami primetili, jeste kada nekad, malo pre sam rekla, vazduh je dielektrik, ne mora da bude, ali može. Nekada se desi da otkucate ili aktivirate tipku na kapacitivnom ekranu, a da niste dodirnuli ekran, da zapravo pravi fizički kontakt niste napravili. Zašto je to? Pa vaš prst je provodnik, imate ekran provodnik i između je dielektrik. Vi ste već uneli neku kapacitivnost u kolo, promenili kapacitivnost na tom mestu, desila se neka nehomogenost u tom polju, elektrostatičkom polju, iako je korišćena površinska kapacitivnost, mogu je da se detektuje, da kažemo, kontakt. Druga je projektovana kapacitivnost, self-capacitance. Ekran se, koji se zasniva na projektnoj promeni kapacitivnosti, se sastoji iz niza kondenzatora i kada postoji kontakt, prst će biti u kontaktu sa više kondenzatora u jednom i u drugom pravcu i ovo realizacija omogućava precizno detektovanje pozicije kontakata na osnovu merenja kapacitivnosti koje se sad naravno menja. Vi imate puno kondenzatora i onda dodajete još jedan. I na kraju, znači rekli smo self-capacitance, površinska self-capacitance i mutual capacitance. Ono što je problem kod self-capacitance jeste što ako bi se koristila za merenje više kontakata istovremeno, došlo bi do pogrešno identifikovanih mesta kontakata i to se naziva ghost point, znači ne postoji spurious. Vrlo često se koristi u računarskoj tehnici nepostojeći kontakti, nepostojeći signali, nepostojeći bitovi itd. Znači, kapacitivnost se meri između dve elektrode i dolazi do protoka relativno malih struja kroz prst, znači i dolazi do smanjenja kapacitivnosti između dve elektrode. Meri se promjena na samom mestu kontakta, znači tu gde nastane, ona je tu izmerena. Možete u knjizi da pogledate, ovo su fotografije odatle, kako zapravo, zašto greši ova self-capacitance, zašto ne može da meri više kontakata istovremeno. Što se tiče ove mutual capacitance, kako ona izgleda, pa vi imate dve elektrode, jedna je drive, druga je senzorna i ovo je pravac nekog projektovanog polja i zamislite da je to kondenzator. Kada unesete prst, menja se pravac projektovanog polja, ova senzorna elektroda sada beleži neku drugu kapacitivnost na tom konkretnom mestu. I pošto vi stalno očitavate mrežu kondenzatora, šta se na kome dešava prilikom svih ovih promjena, onda vrlo jednostavno možete da zaključite na kom mestu je nastao kontakt. Prednosti sistema su odličan kvalitet slike, relativno izdržljiv ekran, otpornost na tečnosti i prljavštine postoji i moguće je detektovati više lokacija istovremeno. Ono što je mana ovog sistema, to je da je on osetljiv na elektromagnetnu interferenciju i radijsko-frekvencijsku interferenciju, što nismo mogli baš da kažemo za rezistivni senzor. I ono što je zanimljivo takođe, mora se vršiti kontakt prstom ili nekim drugim elementom sa kapacitivnim osobinama. Znači, i verovatno ste do sada i primetili kada hoćete mobilni telefon da nosite rukavice pa da ga koristite, da nije baš tako moguće. Neki mobilni telefoni bi trebalo da imaju ugrađenu rekalibraciju, znači gde oni postaju osetljivi na jako male promene kapacitivnosti koje mogu da izazovu vaše rukavice, pa ima poseban mod kada ga uključujete da on može da prepozna takve stvari. Mi ćemo jedan kapacitivni senzor, ja se nadam da radimo na laboratorijskim vežbama, i ono što možete da vidite ovde je jedan senzor koji su studenti ranijih godina koristili u laboratoriji, princip rada
je da kada je prst postavljen na ovu površinu koja je označena kao meta, dolazi do promene kapacitivnosti koja rezultuje naponskom promenom na samom izlazu. Senzor, možemo ga slobodno nazvati detektor, touch senzor se zove, ima samo dva stanja, on i off, i to je digitalni senzor, ali digitalni u smislu da mu je binarna odluka, znači on vam ne daje koliko dugo je prst na senzoru, koliko jako je neko pritisnuo senzor. I ono, tako da je to digitalni senzor i možemo slobodno kažemo detektor koji vam daje da li je samo pritisnuto ili nije pritisnuto, ovo dugme, da ga tako nazovemo dugme, odnosno kontakt, da li je ostvaren. I ono što je zanimljivo, pitanje, takođe, pošto je on digitalni senzor, vi bi trebalo da ga vodite, kada ga vezujete na Arduino, da ga vodite na digitalne ulaze koji će vam beležiti nule jedinice. Međutim, postavlja se pitanje, šta ako ga dovedete na analogni ulaz? Pa mi smo već pričali o tome. Na analognom ulazu ja mogu da merim nule jedinice, nije nikakav problem, on meri tamo i 0 volti, odnosno odsustvo napona, i meri 5 volti, je li tako? Međutim, problem je što digitalni port se odabira mnogo brže nego što se to dešava sa analognim portom. Sjetite se kolike su frekvencije odabiranja i sad zamislite kolike su vam ovde brze promene, tako da se može desiti da ne budete zadovoljni kvalitetom signala digitalnog koga vodite na analogni port. E sad, ukupna kapacitivnost senzora se povećava kada prst dodirne ovu elektrodu, tako je nazivaju senzora, koja ima koncentrične kružnice i promena se detektuje merenjem promene napona. Zašto je zgodan? Pa recimo, button koji ste imali, push button na laboratorijskim vežbama, vrlo često se ovaj kapacitivni senzor, touch senzor, senzor dodira, koristi umjesto push buttona jer nije potrebna nikakva sila da bi se on aktivirao, dovoljno je samo da neko pređe prstom preko njega, što naravno može da bude korisno u nekakvim aplikacijama i da kažemo primjenama. Ja sam ovde dala kako se zove taj senzor, pa ako neko hoće da potraži kako on izgleda, to je isto interesantno. U njegovom uputstvu ono što piše to je da vi možete senzor da pokrijete staklom, plastikom i tako dalje i da on može da radi u vlažnom okruženju. Sad naši mobilni telefoni u principu ne mogu da rade u vlažnom okruženju, ali vi verovatno imate neku zaštitnu foliju, znači neku plastiku ili neko staklo na njemu, što ume da bude jako korisno. Ono što možete da vidite to je da ovaj senzor za senzor niskog napajanja, znači može da bude 2 do 5,5 volti. Vreme odziva mu je od 60 do 220 milisekundi, zavisi od napoja napajanja, 220 je za napajanje od 3 volti i ima autokalibraciju uključenu u integrisano kolo. Šta je integrisano kolo? Pa videli ste možda malo pre na slici da on ovde ipak ima nekakve otpornike, čipove, e to je integrisano kolo. I on ima uključenu kalibraciju. Šta to konkretno znači? Pa kada prekrijete ovaj senzor nekom folijom i posle tog prekrivanja probate da ostvarite kontakt sa senzorom, on se rekalibriše i onda postane recimo osjetljiviji kad postoji folija na njemu zato što reaguje na druge manje promene. Ako znate, nama telefon radi vrlo slično i ako ste nekad prvi put pokretali telefon, verovatno vam je rekao klikni, davao neka mesta na ekranu i kaže klikni tamo, klikni ovde, klikni onda kada vršite tu početnu kalibraciju. Nešto slično važi i za ove senzore. E sad, osetljivost ovog senzora nije preterano velika, ali prema uputstvu proizvođača ona se može menjati. Jedna stvar je da promenite kontakt. Korištenjem veće kontaktne površine povećava se osetljivost, znači mi ovde imamo jednu kontaktnu površinu koja je najčešće zgodna za jedan prst u većini slučajeva. Potom tu je promena debljine panela, korišćenje tanjih materijala može se povećati osetljivost, podešavanjem promenljive vrednosti CS. Kada CS ne postoji, to je nekakav otpornik na ulazu u ovo kolo, osetljivost je najveća pa se može smanjiti dodavanjem CS što je u opsegu od 0,50 pikofarada. Opet kažem, za te neke specifičnosti kako možete da menjate osetljivost senzora, ne bi bilo loše da uvek pročitate njegovo uputstvo. E sad, mi smo prošli posebno senzore zasnovane na promeni otpornosti, potom senzore zasnovane na promeni kapacitivnosti, potom ekrane osetljive na dodir, koje se zasnivaju na rezistivnim i kapacitivnim principima. Međutim, postavlja se pitanje da li ja mogu i induktivnost, odnosno kalem, da koristim kao senzor. Odgovor je da, naravno.
Šta je to što je specifično za kalem? U kalemu promenljiva struja generiše magnetsko polje i magnetska indukcija generisanog polja je jednaka u oznaci B, mi nula mi R puta ni kroz L, gde je I intenzitet struje, N je broj namotaja, mi nula je permeabilnost vakuuma, mi R je relativna permeabilnost i L je dužina jezgra, dužina, pardon, kalema na kome se nalazi namotaj. Najčešće je to jednako dužini jezgra, ali baš sam ovde dala jedan primer gde je jezgro duže. Ako u namotaju nema jezgra, to jest ako se nalazi vazduh, onda je mi R jednako 1 i možemo drugačije da pišemo ovu indukciju. E sad, obratite pažnju. Ova indukcija zavisi od dužine, ali zavisi od nečega jako interesantnog, to je šta se nalazi u jezgru, ima ili nema jezgra. Šta to znači? Znači da ja mogu da napravim ovaj senzor tako što ću, recimo, da mu merim indukciju, jel da, i što ću ovo jezgro da izvadim skroz i da ga vratim. Šta time mogu da detektujem? Mogu da detektujem, recimo, da li su vrata zaključana, da li je neka brava dobro tamo pozicionirana, mogu da proverim da li je ključ u bravi, na primjer, mogu da radim takve neke detekcije metalnih kontakata. Bila je jedne godine, to nisam dala za merne sisteme u računarstvu, mada ko zna, dala sam zadatak na jednom ispitu kako naći iglu u plastu sena. I jedan od načina jeste da možete da prepoznate da li se nalazi neki metal blizu. Naravno, tamo su bili neki drugi senzori u pitanju, ali ovo bi podjednako moglo da posluži za pronalaženje igle u plastu sena. Ako želite da izvedete ove formule vezane za ovaj indukcioni senzor, tu postoji napon koji se dobija na izlazu u slučaju kada nema pomeraja, znači jezgro je uvučeno i u potpunosti se nalazi unutar kalema, onda imate naponje jednako, ako postoji nekakav otpornik u kolu, a pogledajte šemu koju imate u udžbeniku, R puta I minus L induktivnost, prvi izvod struje, o tome smo već pričali kod merenja električnih veličina, prvi deo, a napon koji se dobija na izlazu u slučaju kada je došlo do promene pomeraja, promena pomeraja se smatra time, se zamislite da ste ovaj gvožđe došli do pola negde, pa u pola je vazduh, u pola je gvožđe, i onda oni računaju da tu ima L1 i L2, je li tako? L1 je mi nula, pitam, puta mi R N1 na kvadrat, a ovaj drugi je mi nula puta N minus N1. Znači, drugačiji odnos namotaja i obratite pažnju, drugačija je dužina kalema. Pa onda imamo dva redno vezana od kojih zavisi induktivnost samog senzora. Jedna druga grupa, ja sam već rekla da senzora ima toliko na prošlom predavanju da prosto nije moguće ispričati kakvi sve senzori postoje, kako oni izgledaju, kako se koriste, ali je zgodno da prođemo neki od tih senzora. Kapacitivni senzor, onaj touch senzor, ćete svakako u njemu raditi, međutim, ima senzora za koje ne možemo da stignemo da pokažemo kako radi, jer ako se sećate, redukovani su nam laboratorijske vežbe ove godine. Ništa zato, demonstratori su spremili one sve klipove koje možete da pogledate i ja sam rešila danas da vam ukratko ispričam nešto o IR senzoru. Kada kažemo IR, što znači IR? IR je skraćenica od infrared i to znači infracrvena senzor, infracrveni senzor, odnosno infracrvena svetlost, možemo da kažemo zračenje ili radijacija, je elektromagnetna radijacija sa dužim talasnim dužinama od vidljive svetlosti. Infracrveno ne možete da vidite. Znači, to nije moguće. E sad, mi ne vidimo golim okom, međutim, pošto infracrveno imate u svim daljinskim upravljačima, recimo kod kuće, ono što možete sada da uradite, u većini mobilnih telefona postoji kamera koja nije samo u vidljivom spektru. Znači, kamere na našim mobilnim telefonima mogu takođe da vide infracrveni. Ako ne ceo, onda deo infracrvenog spektra. I što ću vas zamoliti da uradite sad kao jedan mini eksperiment kada zaustavite ovaj video, to je da uzmete mobilni telefon, da uključite kameru na njemu i da posmatrate, recimo, daljinski za, ne znam, klima uređaj za TV, da posmatrate kada pritisnete bilo koje dugme, treba da svetli lampica. Golim okom nećete ništa vidjeti. Lampa je bela pa je bela, nema svetla pa nema. Međutim, ako pogledate kroz
mobilni telefon obično bude neka svetlo ljubičasta boja u kojoj se prikaže ta infracrvena svetlost na tim našim uređajima, tako da možete da pogledate. Talasna dužina je od vidljive svetlosti, crvena boja vam je negde na 700 nanometara talasne dužine, a infracrvena može imati do 1 milimetra. Vrlo često se koristi u senzori koji se nalaze u bliskoj, pošto imamo bliska IR zona od 700 nanometara, milimetara, da ja se izvinjam, do 2500 nanometara. Postoji niz senzora čiji se rad zasniva na IR zračenju. Ja sam vam upravo pokazala, znači imate udarci, daljinski upravljači se zasnivaju na primjeni infracrvene svetlosti. I već sam vam rekla kako možete sami da napravite svoj demo. E sad, ovde je dat primjer, jedna fotografija senzora kog imamo u laboratoriji, infracrvenog, pasivni infracrveni, koji se koristi za merenje radijacije infracrvene svetlosti u vidnom polju, najčešće se koristi kao detektor pokreta i recimo vrlo često robotski sistemi imaju gomilu ovih infracrvenih senzora. Razlog je pošto mogu da detektuju prepreku. Recimo imate one robote koji sami usisavaju kuću, onda oni roboti koji sami kose travu i jako je važno da oni budu bezbedni za svoje okruženje, tako da mogu da detektuju životinje, ljude, živa bića generalno, ali i stvari, da vam ne unište neku stvar, na primjer ta kosilica. I takođe ona mora dobro da detektuje ogradu, onda taj usisivač mora da detektuje gde se nalazi zid i jako je zgodno da iz tog razloga imaju IR senzore. Jedan IR senzor koji meri na rastojanje od 10-80 cm vam je prikazan na slici. Znači, vrlo često se koriste u robotici i najčešće sadrže prijemnik i predajnik elektromagnetnog zračenja. Šta to treba da znači? Pa vrlo često vi ćete imati u jednom, vidite da ovde ima kao dve diode. Jedno je infracrvena dioda, drugo je prijemna dioda, a može da bude kao senzor da se koristi, jel te, zato ovde i piše na naslovu slajda dioda kao senzor, a može da bude i fototranzistor, znači tranzistor koji prima infracrvenu svetlost. Kako ovaj senzor funkcioniše? Pošalje svetlosni zrak, recimo ako imate, sad sam se setila, infracrveni merač rastojanja, to koriste recimo dosta građevinski inženjeri kada mere, ne znam, kvadraturu sobe ili tako nešto, ste kupovali stan skoro, ne, sigurno vam je neko premeravao tamo sa nekim infracrvenim senzorom. On pošalje svetlosni snop, najčešće ti infracrveni imaju vidljiv spektar da biste vi videli na kom mestu podešavate senzor, ali on mnogo bolje funkcioniše u infracrvenom nego u crvenom delu spektra. Pošalje snop, taj snop dođe do zida, odbije se od zida, vrati mi se nazad. I sad jedan od ovih mi je predajnik, a drugi je prijemnik. Jedan predaje infracrvenu svetlost, a drugi prima nazad infracrvenu svetlost. U zavisnosti, pošto znamo kolika je brzina te svetlosti, u zavisnosti kroz koje kašnjenje ona stigne do ovog senzora, mi možemo da pretpostavimo detektora zapravo unutar senzora, možemo da pretpostavimo na kom rastojanju se nalazi prepreka. I robot može, recimo, vrlo često ili da se zaustavi, ili da okrene, da promeni svoj pravac kretanja i tako dalje. Ili možemo da dođemo do mere nekog rastojanja. Infracrveni senzori, naravno, u biomedicinskom inženjerstvu imaju daleko širu primjenu. E sad, ono što je bilo u laboratorijskoj vežbi 8, to je da je tamo postojala jedna konstrukcija koju je trebalo da napravite, krajnje jednostavna. Vi ste već navikli da diodama dodamo otpornike, da smanjimo struju kroz njih, ali bi pored te diode koja, jel te, zrači, koja projektuje infracrvenu svetlost, tu bio i tranzistor koji prima, znači fototranzistor, i onda biste morali da napravite takvu konstrukciju da kada ovaj projektuje infracrveno, ovaj drugi prima, i unutra kad bismo ovde stavili neku prepreku, ta prepreka bi bila recimo list papira, neki karton ili tako, onda biste videli da bi se promenio ovde napon. I sad, gde to može da se koristi? Ako ta prepreka bude propeler koji se vrti, koji je na nekom motoru, vi možete da merite brzinu okretanja tog motora, ili tako. I ono što smo mi uradili, vam je ovde prikazano na slici, imate jednu infracrvenu diodu, ili tako, ona ima otpornik, preko otpornika je vezana u kolo, onda imamo diodu koja je kao detektor, diodu kao senzor i ona je preko otpornika vezana u kolo i postoji ovde jedan
Ovo su one igračke koje možete da kupite kao propelere i da se hladite. Oni su, demonstratori su ovde koristili jedan koji ima baš malo veći broj obrtaja u minuti, zato što se ovaj vezuje na USB port računara ili može od punjača, pa onda može da dostigne višu brzinu jer se napaja većom energijom, ali postoje i oni koji imaju USB-C ili micro USB konektore ili čak za iPhone, ili za iPhone imaju konektore koje možete da zakačite za mobilne telefone, pa bismo onda mi to merili brzinu obrtaja i vidite, oni su ovdje izmerili nekakve signale na serijskom portu. E sad, ovaj infracrveni senzor se koristi, ovaj princip gde vi odajete neki svetlosni snop, primate ga nazad, to se inače koristi i za merenje pulsa, pulsmetri tako rade i postoje aplikacije koje vam omogućavaju da vam kamerica, naravno to nije medicinska aplikacija, to je gadget ili tako, Android aplikacije, znam sigurno da postoje koje vam omogućavaju da kamericu na računaru koristite kao pulsmetar. Ne radi ona baš po ovom, baš ovakvom principu, ali vrlo, vrlo sličnom. Optički enkoder je jedan od senzora koji se formira na osnovu ovih IR zraka. To su uređaji koji omogućavaju da se beleži promjena ugla, detekcija ugla i ugaone brzine obrtaja, beleži kao analogne ili digitalne transformacije i mogu da budu apsolutni ili relativni enkoderi. Kod apsolutnih, naravno, broj traka određuje rezoluciju i kod apsolutnih vi u svakom trenutku treba da znate gde se nalazite. Kako se to postiže? Pa tako što imate, recimo ja ovdje imam tri trake i zamislite da imam tri diode, znači tri ona infracrvena senzora i kako se ovo okreće, ja mogu tačno da kažem u zavisnosti od toga koja brojka je ovdje, gdje se ja nalazim, gdje je moja pozicija, tako, a da točak miruje, zato može da meri apsolutni enkoder. E sad ono što možete da primetite također ovdje da je dat jedan vrlo zanimljiv točak. Ja ću posle pokazati, ovo je grey coding, a ovo je standardno binarno kodiranje. Nama je jako važno ovo grey-ovo kodiranje. Zašto? Susedne vrednosti, kada se točak malo pomeri, pošto vidite gde može da nastane problem, ja imam diodu, imam ih pet koje ovde stoje, međutim, ako se nađem ovde negde, znači moj točak tako stane da ova dioda ne zna da li da kaže 0 ili 1, pa se opredeli za jednu vrednost, ako imate binarni točak, vi možete da napravite jako veliko most significant bit. Znači, razlika na most significant bitu može da bude vaša greška. I onda se ti točkići projektuju sa tim grejovim kodom, ili tako, da vam greška bude jednaka least significant bit. Znači, da se te susedne vrednosti, ako se točkić malo okrene, pa prevagnemo na jednu ili drugu stranu, zapravo razlikuju samo u jednom bitu, što je jako, jako korisno. I onda imate taj grey coding kom odgovara od odgovarajući ugao i naravno imate standardno binarno kodiranje. Ko želi više o tome da pogleda, može slobodno. Ovo je samo jedna od primjena gde se koriste onako jednostavni infracrveni senzori. Što se tiče samih enkodera, najčešće ih ne konstruišemo. Ja sam ovde pokazala kako možete bukvalno u kućnoj radinosti da napravite svoj enkoder. Enkoder kupujemo najčešće kao gotov uređaj i ja sam ga uvek koristila tako kupljenog, ali to ne znači da ne umem da ga konstruišem. Naravno, ne onako precizno kako bi bio nekakav fabrički. E sad, ono što nam je ostalo, ostalo je još jako malo vremena da završimo ovaj čas i da kažem par reći o nekim elementima sa kojima se nismo ranije susreli. Mi se na ovom kursu nećemo baviti na ispitu i na laboratorijskim vežbama pojačavačima i to uopšte nije tako ni predviđeno. Znači, ni u onoj full varijanti, full scale, da nema korone, da nema ove vanredne situacije, mi se ne bismo bavili pojačavačima, ali bismo sigurno pričali o njima i sigurno bismo ih spominjali. Većina pasivnih senzora proizvode signale koji su relativno malih amplituda u odnosu na šum. I ovo je vrlo, recimo, izraženo kod merne trake. Gde ste to mogli da vidite? Pa kad sam pokazivala na prethodnom času neke merne trake, recimo mogli ste da primetite da oni kontakti kojima vezujete mernu traku u Wheatstoneov most vrlo često utiču na merenje. Tim pre što te kontakti koji su relativno male otpornosti, 0,1, 0,2 ohma, mogu da utiču na merenje, jasno vam je da se radi o relativno malim promenama napona. Videli ste
da senzori koji se zasnivaju na promeni kapacitivni, na kapacitivnom efektu, da ti senzori mogu da mere zapravo jako male promene kapacitivnosti. Par pikofarada, par desetina pikofarada, što je dalje malo. I te male promene uzorkuju male promene amplitude ili struje. Znači, struja može da se promeni za pikoamper, amplituda može da se koristi za mikro, da se promeni za mikrovolt, i zato je jako važno nekad da signal koji dobijemo iz senzora pojačavamo našim pojačavačima, je li tako? Kako je za većinu AD konvertora predviđeno da ulazni signal bude većih amplituda, znači recimo volt ili miliamper, to je neophodno pojačati ulazni signal, napon i do 10.000 puta, a nekad struju i do 1.000.000 puta. I generalno svrha pojačavača, to morate da znate, nije samo pojačanje ulaznog signala, nego i prilagođenje ulazne impedanse i podešavanje signal to noise ratio, kao i filtriranje signala. Znači, pojačavači mogu da imaju jednu višestruku ulogu. Jedna stvar, vrlo često studenti to umeju da prenebregnu i da ne shvate najbolje, pošto vi ako, recimo, sećate se kako smo vezivali potenciometar. Ako potenciometar vežete na ulazu neko kolo, recimo ne na ulaz anula mikrokontrolera, nego na ulazu neko kolo, i vi možete okretanjem potenciometra da menjate taj napon, da ga povećavate i smanjujete, ali pazite, to je naponski razdelnik. To nije isto kao pojačanje signala pojačavačem. Znači, to je skaliranje napona. A ovde radimo bukvalno pojačanje signala. E sad, osnovni element svih pojačavačkih kola, jedan vrlo često korišćen čip je operacioni pojačavač, a njegov osnovni element je tranzistor. E sad, ovde je dat deo operacionog pojačavača gde možete da vidite iz koliko tranzistora, otpornika se on sastoji. Koliko je to velika mreža različitih elemenata iz kojih se sastoji jedan operacioni pojačavač. Da li ga mi ikad ovako pravimo? Ne. Ja čak mislim da ni ovi na elektronici koji se bave analognom ne prave pojačavače, ali mi pojačavače koristimo kao gotove čipove. Znači, uzmete čip, zašto vam ovo pričam, zato što su demonstratori snimili jedan video gde možete da vidite kako se čip stavlja u protoboard, ja verujem, pošto su svi dobro uradili laboratorijsku vežbu sad, da su svi negde videli kako se čip stavlja u protoboard, je li tako, na sredinu protoborda, ako niste, pogledajte to što pre. E sad, postoje neke karakteristike idealnog operacionog pojačavača. Naravno, ovaj naš u čipu nije nikad idealan, ali možemo vrlo često da aproksimiramo njegove karakteristike idealnim. I ono što kaže, recimo, to je beskonačna ulazna otpornost, nulta izlazna, beskonačno pojačanje u otvorenoj petlji. Mi ga uvek koristimo, jeli, sa konačnim pojačanjem, beskonačno, i ne možemo sa beskonačnim, beskonačna širina propusnog opsega, što nije tačno. Svaki operacioni, instrumentacioni pojačavač, generalno svaki čip koji budete koristili, ima svoje neko frekvencijsko ograničenje i nema beskonačan propusni opseg. Beskonačna brzina odziva, ne znam da li je ovo dobar izraz da se kaže beskonačna, ali idealna brzina odziva je možda bolji izraz. Naravno, ne postoji faktor potiskivanja ulaznog signala, i ono što je zanimljivo, on ima dva ulaza, jedan je invertujući, drugi je neinvertujući. Znači, operacioni pojačavač, ovo je samo da iz opšte kulture, neće biti ovakvih zadataka na kolokvijum, ali nije loše da znate. Operacioni pojačavač se sastoji iz jednog ulaza koji je označen sa plus, drugog sa minus, i on se označava na ovaj način, znači ima ta dva ulaza, ima izlaz. Što se tiče samog čipa, na čipu vam oni kažu na kom pinu, kao što vidite, ovaj onaj osmopinski čip, na kom pinu vi ćete imati, na primjer, plus ili minus, vein plus, vein minus, ili V out ili V i, ovde sam sa i označila kao izlazno. I takođe na čipu ćete imati nešto što ovde nisam označila, a mogla sam da dodam, to je napajanje. Znači, ovo nije pasivni element, ovo je vrlo aktivan element, i operacioni pojačavač ne može da vam radi ako mu ne dovedete napajanje, odnosno napajanje čipu. Vodite računa samo kad se označavaju pinovi čipova koji ikad budete koristili. Ovo ovde gore, od njega gledate levi je prvi, prvi, drugi, treći, četvrti, pa s ove strane peti, šesti, sedmi, osmi. Vrlo često kod prvog stoji ovako jedno udubljenje ili tačkica koja nama označava da se radi o prvom pinu. E sad, kaže, invertujući pojačavač, šta je njegova svrha? Njegova svrha je da mi dovedemo neki ulazni napon,
u odnosu na ground, jel tako, koji ovde dovedemo, preko dva otpornika i da na izlazu dobijemo minus taj ulazni napon. U zavisnosti kako biramo R2 i R1, mi možemo da odaberemo, recimo, da skaliramo taj napon. Možemo da kažemo ako su R1 jednako R2, da je VI jednako minus VU. Ali u svakom slučaju ovo je invertujući pojačavač. Ovo je samo da znate koje vam mogućnosti pružaju ta kola koja vi sklapate na protobordu i šta se možete sa njima da radite. Ovo je prosto u programskom kodu. U programskom kodu ćemo da ga pomnožimo sa minus 1 i završimo posao. Ali ima situacije u kojima mi ne možemo da koristimo program i moramo to prosto hardverski da realizujemo. Neinvertujući pojačavač, kao što vidite, samo preko drugog, ista je šema, samo kad biste ovde zamenili plus i minus, je li tako? On kaže da je jednako 1 plus R1 kroz R2 puta VU. Znači, mi možemo da pojačamo naš signal, je li tako, preko 1, ali u istoj oznaci, znači ne menjamo mu znak. Nekada se koristi u kolima, i to ste verovatno do sada imali priliku da vidite kad smo pričali o onom RC metru, operacioni pojačavač jediničnog pojačanja. On se vrlo često zove buffer. Ako nikad niste čuli za njega, sad je korisno da znate. Buffer se koristio ranije dosta često, jer je on idealan razdvojni stepen. Sprečava uticaj opterećenja na izvor signala i vrlo često se koristio zbog toga. Međutim, impedansa ovih sadašnjih analognih ulaza kola je jako velika, tako da teško da ćete videti neko kolo u kome vi morate da dodajete buffer. Međutim, buffer je sastavni deo AD konvertora, tako da buffere ćete naći u samim mikrokontrolerskim čipovima, ali to ako se neko ikad bude bavio time ili arhitekturu mikrokontrolera. Takođe, jedan zanimljivi pojačavač, ako budete proučavali mostove ili naiđete, recimo, kada izvodimo most iz ravnotežnog položaja i na taj način merimo, recimo, primjenom nekog rezistivnog senzora, na primjer, merne trake su u mernom mostu, i ta promena otpornosti je diskretna, mala, hoćemo da je pojačamo, izaziva malu promenu od one nule koja je ravnoteža mosta, nepostojanja napona, pa sad malo preko te nule nešto poraste napon i hoćemo to da pojačamo, da kad dovedemo na AD konvertor da ne bude 2 milivolta nego 2 volta, onda koristimo vrlo često instrumentacioni pojačavač. Instrumentacioni pojačavač je karakterističan po tome što postoji neko RG između dva pina koje mi biramo i mi ga biramo tako da podesimo pojačanje onako kako nam odgovara. Recimo, ako stavim 5 kilo ohma, pojačanje će biti 11, ako stavim 5 ohma, pojačanje će biti 10.001 i tako dalje. Znači, o tome takođe treba da vodite računa. Evo primer šta radi pojačavač. Znači, ako imate neki signal koji je relativno malih amplituda, dovedete signal na pojačavač i dobijete signal većih amplituda. Međutim, rekli smo da pojačavač ne radi samo skaliranje, da on ima i druge funkcije. Jedna stvar po kojoj, ja mislim, treba budete posebno obazrivi kad koristite čipove, to je da vidite za koje opsege frekvencija vašeg napona oni rade, pogotovo ako ikada budete projektovali nešto za telekomunikacione potrebe. I ono što je, recimo, karakteristično, ako vam je pojačanje 1000 puta i više, signal koji možete da dovedete može da bude maksimalno 5 kHz. Ako vam je pojačanje 10, signal koji možete maksimalan da dovedete maksimalne frekvencije 300 kHz. Tako da vodite računa nekad od same funkcionalnosti čipa koji koristite, u ovom slučaju instrumentacionog pojačavača, zavisi ono što ćete na kraju da dobijete. Druga stvar koja se takođe koristi, ako je nekako teško mi je da zaobiđem, možda će neki od vas da reši da se bave digitalnom obradom signala, možda neće, ali je korisno da znate. Mi smo već pričali o tome da RC kolo može da služi kao filtar. I ono što možete da vidite ovde jeste kako izgleda taj filtar. Znači, on filtra ove niske frekvencije, na primjer, jedan filtar, visokopropusnik, recimo, koji ovu frekvenciju, ovo je Fourierova transformacija, nju suzbije, nju isfiltrira i nje više nema u izlaznom signalu, što se vidi i u vremenskom i u frekvencijskom domenu. Kako se projektuju ovi filtri? Opet, filtre možemo da projektujemo vrlo jednostavno softverski, ali
ali nekad je zgodno da to radimo analognim kolima, je li tako? I kako biste recimo podešavali frekvenciju odsecanja? Pa vrlo jednostavno se dolazi, to većina ljudi zna na pamet, 1/2 PRC je frekvencija, pa sad odabirom RIC vi možete da podesite frekvenciju odsecanja i da vidite koje su to frekvencije koje će nakon filtriranja ostati sačuvane, a koje su one koje će nakon filtriranja da budu potisnute na samom signalu. Naravno, kada projektujete filtre, ovo je samo mali podsjetnik, ako neko hoće dalje da ovu oblast, da kažem, produbljuje pa da se bavi nekim drugim predmetima, postoji nisko propusnik ili low pass filter, propusta niske frekvencije, propusnik opsega ili band pass filter, visoko propusnik ili high pass, propusta visoke frekvencije, onda postoje ovi filtri za potiskivanje jedne frekvencije, recimo imate šum na 50 ili 60 Hz što je mrežno napajanje, onda koristite notch filter. Pa onda ako imate nekakve digitalne efekte kao što su harmonici tog notch filtra pa dobijete šum na 50, 100, 150, 200 Hz, onda koristite češalj ili comb filter i tako dalje. Gde smo se mi susreli praktično sa filtrom, a to sam htjela da vas podsjetim, susreli smo se kod osciloskopa i imali ste zadatak na kolokvijum, obratite pažnju, da vam je signal bio u DC-u, prikazano kako izgleda trenutna vrednost signala, bio je DC coupling, a onda smo ga prebacili u AC i trebalo je da isfiltrate jednosmernu komponentu i da prikažete samo naizmeničnu komponentu. Signal koji ima samo naizmeničnu komponentu ima srednju vrednost nula. Kako to radi osciloskop? Pa analogni osciloskop to radi tako što vi kada okrenete onaj prekidač između AC i DC, on unese filtar. I taj filtar je zapravo jedan kondenzator, tako da to je način kako možete da filtrate. I ovde možete da vidite da taj DC level nestaje, znači ako je sinusoida, ono osciluje oko nule. I za kraj, pošto smo dosta pričali o impedanciji, o merenju impedanciji, o tim biomedicinskim primjerima, jedan primjer je električna impedansna tomografija. O čemu se ovde radi? Pa istraživači, to je jedna jako kompleksna metoda i nije jednostavna za primjenu, ali recimo ono što su otkrili u hitnoj pomoći ili u intenzivnoj nezi je jako važno da se prati funkcija pluća, ne možete baš svuda, iako postoje oni portabilni rentgenski aparati, ne možete svuda da dođete sa rentgenskim aparatom. I onda je osmišljena jedna metoda koja još uvek nije primjenjena u medicini, ovo je vrlo, da kažemo, u razvoju, u nauci, još uvek, mada postoje neke firme koje su rekli, najavile da bi mogle da izbace nešto na tržište još pre par godina, nisam ih dovoljno ispratila. Šta se radi? Puštaju se struje na raznim mestima oko pluća, vrlo malih intenziteta koje čovek ne može da oseti, i onda se meri impedansa. I ta impedansa se menja ako recimo je došlo do neke povrede plućnog krila kao što je usled saobraćajne nesreće i može vrlo brzo da se detektuje, na primjer, na licu mesta primjenom ovakve jedne metode, tako što samo što se polepe senzori i ponese jedan vrlo jednostavan portabilan uređaj i dobije instant poruka da li recimo neko ima ili nema unutrašnje krvarenje. I to je bila jedna od, da kažemo, interesantnih primjena merenja impedanse u biomedicinskom inženjerstvu.